Večer i dobrodošli na treći po redu izbezi pismo, prvi u ovom lepom programu i prostoru. Hvala našim domaćinima. Važimo i ličnom čitanju poezije, zove se Izbrize i prisno, zato što pesmama koje čitamo pristupamo iz jedne lične perspektive i zato što ih čitamo pažljivo, čitavajući praktično sve moguće potencijale koji su sadržani u svakom tekstu, toliko o konceptu. A sada ćemo čitati prvu pesmu o kojoj će ispričati Anata Maskoć. Izvolite. Hvala. Dobro večer, ja bih da se zahvalim organizatorkama koji su me pozvali na ovu malu, ali čini mi se veoma važnu manifestaciju. Ja sam i njima unapred rekla da li su sigurni da će mene, ne želim mene da pozovu, jer ja imam jedan malo, kako bih rekla, strožiji odnos prema poeziji. Mogu bih reći da sam malo neki elitista i ja kad se zaljubim u pesnika, onda volim cijelu njegovu poetiku, ali retko se zaljubim. Recimo da su po meni u srpskoj poeziji neki vrh dostigli Vasko Popa i Mik Antić. I nekad često volim da kažem da iako sam i sama pisala poeziju kad sam bila mlađa, pošto sada pišem romane, ali čini mi se da i ta moja poezija i sve ostalo nekada treba da poklekne pod onim što je napisao Vasko Pop i da je tu nekako bio neki kraj. Naravno, ne treba da bude kraj i posle njih sam zavola još neke pesnike. Jedna od njih je Milena Marković, čiju ću pesmu večera čitati. Zaljubila sam se totalno i u Dragane Varića Danilova, 90. kad sam ja počela da studiram engleski jezik i književnost, on je počela da bude poznatiji pesnik. Ono što kažem, dogovorili smo se da ja prvo govorim o poeziji, pa onda da ja pročitam. Šta mene privuče, znači ja prosto moram da se zaljubim u ličnost pesnika i da on podržava to što piše. Znači meni je nekako pesnik jedno uzvišeno biće. Što reći Viktorija sada, a slažem se sa njom, tu mi je standard postavio Jesenji. Znači, ja sam pesnik i prosto živim to. I pišem iskreno i onako kako najbolje mogu, onako kako moram. I ništa ne može da predstavi, ne smije da predstavlja prepreku da bih taj neko pisao pesme. Čini mi se da u poslednje vrijeme ima dosta ljudi koji se nazivaju pesnicima, što nije ništa strašno. Mislim, poezija može da bude terapeutska, totalno izlivanje svojih emocija da vi pišete za sebe i za svoje prijatelje, ali čini mi se i da sam sretala nekakvu poeziju koja mi nije na... koja je nekako ostala na nekom srednjoškolskom nivou, da je malo prevaziđena. Ne volim da čitam poeziju koja je već iđena. To je neki moj lični stav. Po meni poezija mora da bude ili revolucionarna, znači da donesem nešto skroz novo, neki novi stih, neki novi odnos prema svijetu, nešto skroz da slomi ono što je bilo. Znači poezija je, njena uloga je da napravi neki novi svijet, da donese nešto. Znači oni ljudi koji su napravili slobodan stih su za mene bili revolucionari pravi. Ili da bude nešto toliko osjećajno i toliko značajno da bi eto, bilo da bi čovjek mogao da kaže ja sam pesnik i samo sam pesnik. Jedna od tih ljudi je Milena Marković. Mene malo iznenadilo kad sam ljudima govorila da je to moj izbor, da su rekli da ne znam za nju. Jer smatram da je jedna od najboljih pesnika koji su se pojavili kod nas. Ja imam jedan subjektivan doživljaj što se nje tiče, jer tu je neke mojih godina i piše o nekim stvarima koji mene dotiču. I ono što mislim da je dobro, zašto sam ovdje pozvana da učestvujem, je baš nazvana Izbrize i prisno. Iako sam već nju izabrala, ona je zaista pokazatelj zašto ja nju volim, jer doživljam ono što ona ima da kaže. Zašto je ona po meni dobra? Zato što je hrabra, zato što drži ga onako kako piše i zato što drži do onog što kaže.
ne znam, ja, kad neko pita koja je omiljena pesma, ja nemam omiljenu pesmu, imam omiljene pesmike, znači ja prosto se zaljubim i obožavam. Pre neki dan sam pričajući s jednim prijateljem o ovome, rekla ja Milenu Marković obožavam nekog, kako možeš kažeš da nekog obožavam, ja prosto žena piše ono što ja želim da čujem i onako kako mislim da je, znači taj neki revolucionaran stav, slobodan, tako da jednostavno, znači kad se zaljubim u nešto i kad mislim da je stvarno vanredno, onda je to obožavam. Tako da, razmišljala sam koju da izaberem jer su sve dobre, ali eto ova je dosta lična jer se tiče i mene i zove se Narod, ali ne može po naslovu da se vidi o čemu se radi, mada možda neko može da nasluti. Zašto me zanima ova pesma posebno? Zato što izaziva dosta razmišljanja. Mislim, možda se ovdje diskutovati da li pesnikinja zaista iskreno govori ili možda i kritikuje takav neki stav. Ili to zaista iznosi ono što ona stvarno misli. Ja mislim ovo drugo i apsolutno se slažem sa njom i tu negdje može čak da se razmišlja i o duhovnim stavovima. Znači, da li neko ima pravo da želi to što želi i da li treba da se osvrće na drugi ljudi koji to nemaju i da li uopšte treba da se snishodljivo ponašamo prema nekim ljudima koji nemaju nešto što mi želimo i to je jedna velika zapetljancija, znači da li treba da sažaljamo ljude, pošto je stvarno tu ona opisala, znači jedan stih ide šta ona želi, drugi stih kako je realno stanje, ali da li čovjek treba da se zapita ili da li jednostavno da se upusti u tu svoju želju kakve god da su. Neki ljudi kažu neskromni smo ako želimo to i to, a ja apsolutno mislim da imamo pravo na svoje želje. Tako da, meni je ovo pesma i zbog toga zanimljiva kako bi možda drugi ljudi doživjeli. Ja je doživljavam jer prosto želim ovo isto što ona ovdje govori. Znači, ja jednostavno je opisala ono što je moja intimna želja. Znači, ovo govorim sasvim otvoreno i je to sasvim prisno da je opisala nešto što je moja težnja i sad čovjek da se u sebi pita da li ima prava na to ili nema ili prosto cijelo svijet oko nas, kako živi i što se dešava. Tako da, eto to, znači, ona mi je bila nesumnjivo prvi izbor. Dragan Jovanović Danilo mi je dosta komplikovanija njegova poezija, onako filozofska i sa nekim rečima neobičnim, tako da sam izabrala nju, onako mi je više za ovakve skupove. I ova pesma koja meni je lična. Narod. Nisam skromna i nemam zašto. Ponosno sam na svoj pad. I svakoga dana uradim po nešto, da me pad poljubi u teme i vrat. Nisam skromna i nemam zašto. Hoću novu kuću. Hoću usku ulicu da gledam u tuđ tanjir. Ovdje ima mnogo gladnih. Hoću popišan i savon na stazi slonova. Ovdje ima očajnih. Ovdje ima bede na džonovima. U očima i prstima. Hoću na stazu slonova da se ne stidim, što nisam skromna i nemam zašto. Hoću mirne godine sa flašom. Neće biti. Hoću ružu puzavicu. Neće biti. Tamo hoće li me primiti one niske zgrade i uske ulice? Neće biti. Daleko mi lepa kuća. Nisam skromna i nemam zašto. Hoću kod onih koje ne volim. Ove što volim, mene ne vole. Nemaju zašto. Eto, to je bilo ta pesma. Hvala, Ana. Ono što nisam napomenula, ali na ovom programu se podrazumeva da su pitanja dobrodošla, da su komentari i zapažanja o pesmi dobrodošli. Ja ću biti neskromna da ti postavim prvo pitanje. Mene zapravo zanimaju dve stvari, da kažem. Pošto si pominjala taj lični odnos koji imaš prema poeziji Milene Marković i pošto sam ja ipak neko koji je onako dosta nemogućen, zanima me koliko to ima nekog možda generacijskog prepoznavanja i koliko se ona može doživjeti kao jedan generacijski glas, ženski glas.
To bi bilo prvo pitanje, a drugo je ipak korespondencija naslova pesme Narod i samog teksta. Da li bi mogla nešto više da kažeš o tome? Pa ima, to sam rekla, mogu još da još jednom ponovim. Ima zaista generacijskog, nekako ja nju doživljam, ona je 74. ja sam 73. to je to, nekoliko meseci nas deli i pratim njen rad, pratim njene nastupe. Možda ona ima ono što ja nemam, tu neku drskost i držnost i ono što ima da kaže na taj način koji kaže, ja recimo ne pišem tako kao ona, prosto mi se to događa, ali ne govorim tako, znači nisam sad upućena baš totalno njenu lični život, da li je udata ili već ne znam, deci ili tako nešto, ali ono o čemu ona govori, baš to žensko neko pitanje, kroz šta sve prolazi, ona govori o nekim poljucima na Banjici, o muškarcima, o prosto dešavanjima u gradu, na gradska jedna devojka urbana koja je preživjela svašta i to zaista kad se prepoznam i kad vidim da neko iskreno govori onako kako je bilo, bez ikakve zadrške i sa velikom hrabrošću, onda se oduševim i onda jednostavno pratim i podržavam. Što se tiče naslova, mislim da je, pa zaista je za razmišljanje. Znači, u stvari može se reći da ona tu izdvaja taj narod i patnju onog što, znači svih onih koji žive oko nje, i to je već, znači u samom naslovu se može reći da je ona zapitana šta da radi, da li ima pravo na to što ona hoće, znači hoću da živim udobno, hoću veliku kuću, hoću sve što mi spadne na pamet. S druge strane, ona je okružena onim što i mi, što smo i mi sami. Znači narod, a ono, za treće, opet ona deo tog naroda. Znači šta radi u svom, kako se preispituje, šta radi. Meni je to zanimljivo zato što i u nekim duhovnim stazama možemo da nađemo ljude koji često kažu da ne treba imati sažaljenja, jer svako kao radi svoju sudbinu. Mislim, da li je to tačno, ne znam, ja se sama preispitujem. Mislim, ovo je jedno veliko preispitivanje. Svako radi svoju sudbinu, da li, znači svi smo mi odgovorni za to šta imamo ili nemamo, želimo ili ne želimo. Ne znam, znači ja nisam to još skroz rešila, ali prosto mogu da je prepoznam, znači da prepoznam to, jer mi meni često neki kažu, pa šta, ja mislim, šta hoćeš, ono, ako ja hoću, pa hoću još više, hoću, znači nisam zadovoljena sam sada, ali hoću još više, bar mislim, nije ono baš me briga, ali to je moja stvar. Tako da, eto, baš je lično, mislim, lično je i njoj i meni. Imam i ja jedno pitanje, izvinje što ti ga od pozadnje postavljam ovako. Mislim da se onako čujem, ali da li ti se čini da je ova pesma onako genderna? Sa tim stavom nisam skromna i nemam zašto. Meni se nekako čini da neki prosječni muškarac ne bi imao razloga da napiše tako nešto, jer je u mom ličnom osjećaju ženama mnogo više zabranjeno da budu neskromne, da budu na prednjem planu. I kažu, ne, neću da budem gospođa po mužu, nego hoću da budem gospođa po sebi. Jel ti imaš takav osjećaj? Moguće, sad kad ti kažeš mogu tako i da gledam, ja nisam imala prvenstvo, znači ja sam je doživjela onako kroz te neke duhovne svijete. Znači, da li čovjek se tu pita, ponekad se pitate kad vidite neki užas i neku strašno veliku bedu, pa šta ja hoću, mislim, treba budem zadovoljan s ovim što imam. Međutim, ali hoću, znači moje intimno je da ja hoću još više. Šta ja sad tu da radim, šta ja radim s tim? Mislim, to je ono moje neko pitanje, da možda može i ova Viktorija lepo primetila da možda vezano više sa žene. Jer uopće se možda ženama više, prvo šta hoćeš više. Ne znam. Još jedno pitanje od mene, nešto što mi je dosta teško da formulišem, ali što je kod mene prisutno na neke osjećaje od prvog čitanja ove pesme, da je zapravo, da sa jedne strane imamo te neke slike, te neke želje koje su, bar je to moj utisak, kao neki isečci iz malograđanskog života. Kao nešto što je apsolutno, ne da skoro pa zalezi u stereotip, a s druge strane imamo tu lirsku upitanost i tu sa jedne strane izdvojenost iz ovog društva i života koji podrazumeva određen broj stereotipa, ali opet to nije raskidenje sa
tim društvom, nego je jako prisutno po meni, prisutan neki osjećaj i zajedništva. I samim tim ta individualna virska upitanost postaje nekako i kolektivna, ovako bih mogla da to sročim. Šta ti misliš o tome, kako doživljivaš to? Lepo si to primetila, može se stvarno tako uobličiti. Mislim da je to pitanje godina, zato što i da sam ja možda čitala ovu pesmu, sam bila mnogo mlađa, možda bih ja smatrala da je ovo stereotip, ali mislim da ja apsolutno lepo živjeti u ovim stereotipima koje ona želi i koje ja lično želim. A jeste, zaista može se uobličiti i reći da ona, bez obzira na to šta sve želi, ima veoma jaku emociju prema tome šta je okružuje. Da li ima još pitanja ili komentara iz publike?